Ja sam zaista u prijatnoj situaciji u ovom trenutku, jer sam u prilici da kažem, dragi slušalci, dobar dan, dragi gledalci, posetioci našeg portala Plus Online, dobar dan i vama. Nadam se da se dobro vidimo. Ukoliko imate bilo kakve informacije, zovite nas. Ovo je u istoriji našeg grada, ja sam malo čas rekao, u istoriji medija. U ovom kraju, ja bih rekao, možda i u Srbiji, prvi direktan prenos koji se radi i u internet tehnologiji i u radijskoj, naravno, tehnologiji. Gospodine predsjedniče, mi smo ponosni na to da Pirot može da i na ovakav način prati događaje u životu. Dobar dan. Dobar dan i ja vam čestitam na još jednom koraku koji ide u susret gledalcima ovog puta i slušalcima vašim. U susret našim ljudima, Piroćancima, zbog kojih, da tako kažem, svi mi, svi vi, inače radite. Pošto Pirot i Srbija i uopšte svet se razvija brzim tempom, naročito kada je u pitanju internet i moderne tehnologije i informacione, ovo je svakako jedan korak napred koji zaslužuje pažnju. Mi želimo, možda će to biti za vas neki dodatni napor, ali želimo da povremeno na ovakav način dođemo kod vas u vaš kabinet i da Piroćanci imaju priliku da čuju šta se to novo događa, s obzirom da je krenuo jedan mesec koji je dosta težak. Obično je januar kao prvi mesec veoma težak. Kako ste ga vi ovde u opštini doživljavali? Pa januar je uvek težak mesec, kako ljudi kažu, najduži mesec u godini. Pre svega dolazi posle nove godine kada se ljudi finansijski iscrpe, ali ne samo ljudi, nego i svi budžeti, ustanove. Treba premostiti plaćanja tokom januara meseca. A sa druge strane vidite da je počelo i što se tiče nekih događaja u politici vrlo burno. Sutra nam je veoma značajan događaj i sajam peglanih kobasica koji je već uveliko prevazišao naše očekivanja što se tiče organizacije i posjećenosti, ne samo da je prevazišao Pirotske okvire, nego je došao i do Sofije i do Beograda, postaje već regionalna atrakcija i morat ćemo da uložimo još više napora da sledeće godine bude još bolje organizovan, da uključimo još više ljudi. Kafane su potpuno rezervisane i pune već za ovaj dan i sutrašnji. Nema mesta gde da se prenoći sutra, tako da će biti manifestacija vrlo dobra. O tome ću vas pitati malo kasnije. Januar je karakterističan i po tome što je protok novca veoma spor, što imamo dosta praznika, dao nam i Bog, tako da i sa te strane je možda bilo teško funkcionisati. U kojoj meri ste imali taj problem? Pa na svu sreću nismo imali taj problem jer smo znali na osnovu višegodišnjeg iskustva šta nas čeka u januaru, pa smo pažljivo planirali sredstva i obaveze, vršili kontrolu prijema novca, odnosno dotoka novca, isplatili smo sve naše obaveze. Evo danas isplaćujemo, na primjer, nekih 12,5 miliona dinara obaveza, iako je petak, 1. februar. Znamo već da smo obezbedili novac i za redovnu isplatu zarada 5. februara, tako da je sve u redu. Iako je, što se tiče realizacije budžeta, januar uvek mesec gde se manje realizuje budžet, pa je tako bilo i ove godine. To je što se tiče našeg prostora. Kako je država svojim transferima reagovala ovih mesec dana? Na vreme. Transferi su stigli na vreme. Jel vas to iznenađuje? Ne, nije, jer je u Ministarstvu financija, od kad je ministar Dinkić, pa mogu da kažem i nešto ranije, su uspostavili tu disciplinu, transferi dolaze na vreme. Budžetski korisnici. Budžetski korisnici takođe namireni. Apropriacije na vreme, dakle onako kako je u januaru moguće i kažem, mi smo prenuli vrlo malo obaveza iz prošle godine u ovu, tako da smo zadovoljni realizacijom budžeta na nivou prošle godine negde 94,5%, što je u rangu vrlo dobre realizacije. Rekao ste da niste preneli neke značajnije ili uopšte niste preneli obaveze finansijske, međutim, prenete su obaveze nekih ministarstava prema lokalnim samoupravama, neki projekti nam stoje što zbog zimskih uslova, ali što i zbog nedostatka para i vi ste najavili da ćete biti uporni u tome da se odveže taj Gordijev čvor. U kojoj meri ste uspeli u tome? Mi smo o tome pričali sa premijerom, pričat ćemo sa ministrom financija, radi se pre svega o projektu izgradnje bazena i naravno da ćemo insistirati na tome da država izvrši svoje obaveze. Mi po ugovornim obavezama imamo 50% izvršavanja obaveze države, 50% opštine, mi smo svoje dosadašnje obaveze izmirili, obaveze koje pristižu prema fondu za razvoj takođe redovno izmirujemo,
i normalno je da država izmiri svoje obaveze, a kada ona to učini, onda ćemo doći do završetka bazena i ja ipak mislim da ćemo mi bazen završiti do jeseni. Jednostavno država treba da iznađe mogućnosti i sve svoje obaveze, ne samo prema Pirotu, nego i prema drugim gradovima koji su ugovorene, potpisane, pečatirane, usvojene na određenim institucijama, ipak su to obaveze države kao ozbiljne institucije, one će se ne sumnjam izvršavati. Veoma često ste u Beogradu, ova dva dana ste bili tamo, otvorena je priča o dosta značajnih projekata koje želimo da uradimo u ovoj godini. Tu je gazela koju treba srediti, restaurirati, ojačati i tu je most koji želimo da gradimo. Pa u tom smislu, kakvi su prvi utisci o tome da li ćemo moći da izvučemo sredstva? Pa što se tiče mostova, mi ćemo vrlo brzo, ja se nadam u narednih 10 dana, raspisati javni poziv za tender, za izbor institucije koje će izvršiti dijagnostifikovanje mosta Gazela i nadam se ponuditi izradu određene projektne dokumentacije. Dakle, mi još uvijek ne znamo da li ćemo morati da rušimo most, što bi bila najgora opcija, ili je most tamo neke godine kad je bio saniran, mi smo pronašli kompletnu dokumentaciju, dobro saniran i potrebna je samo neka vrsta rekonstrukcije, što bi bila najbolja opcija. Ali za 10 dana, kažem, ćemo raspisati tender i pozvaćemo renomirane institucije kao što je, na primjer, Institut za materijale IMS u Beogradu ili neki drugi, kao što je Građevinski fakultet, i oni će nam dati odgovor pravi za Gazelu. Mi želimo da imamo most preko koga će se nesmetno odvijati teretni saobraćaj, ne treba nam most kao ukos preko koga će se samo odvijati laki saobraćaj putničkih automobila. A s druge strane, kad se priča o mostu Senjak, mi još uvek imamo poteškoće sa republičkim institucijama. Sad nam problem pravi Železnica Srbije, koja kasni sa saglasnošću. Mi smo prilikom projekta... Nije prvi put. Nije prvi put, ali to preti da ugrozi dinamiku izgradnje mosta. Ja o tome pričam. Dakle, često neke republičke institucije na koje ne možete da utičete, a oni na vas utiču što se tiče dinamike. Mi od njih kasne nam sa određenim saglasnostima koje su nam potrebne da bi izdali građevinsku dozvolu, a kad izdamo građevinsku dozvolu, idemo u nalaženje drugih 50% para u Ministarstvu za regionalni razvoj i Evropskoj investicionoj banci. Kada i od njih dobijemo saglasnost, onda će se tek raspisivati tender. Ali plašim se dakle da ta dinamika o kojoj pričam ne bude ugrožena i ja se nadam da ćemo uskoro dobiti te saglasnosti, jer inače smo dobili njihovu saglasnost kada smo projektovali most. Ispoštovali smo udaljenost mosta od železnice, udaljenost priključnih puteva ka mostu od železnice, sada samo tu saglasnost treba da potvrde, da bi naše odeljenje za urbanizam izdalo građevinsku dozvolu, da bi mi sa građevinskom dozvolom, naravno pre toga se zna da je urađena projektna dokumentacija, mogli da idemo u ministarstvo, u Evropsku investicionu banku i da kažemo imamo pola para, imamo građevinsku dozvolu, potvrdite vaše namere da obezbeđujete drugu polovinu para i ajmo da raspišemo tender za izgradnju. Nekako je deviza vaše politike bila budžet na budžet. Dakle, budžet koji mi ovde obezbedimo i budžet sa strane. U tome ste do sada uspevali, u tom smislu i ovo što kažete, ali u tom smislu i činjenica da smo i ovoga puta u prekograničnoj saradnji zaista dobro prošli. Ne znam koja opština može da se pohvali sa 5 projekata. Pa mi smo već potpisali neke projekte, kako ih Evropska komisija odobrava, zovu nas na potpise. Potpise su tamo gde je vodeći partner, za prvo dva projekta je to bilo u Sofiji, a za neke projekte gde tek očekujemo potpisivanje ugovora. Potpisivanje ugovora znači maltene i start realizacije projekta. Ovo što ste vi pomenuli da smo bili dva dana u Beogradu, odnosi se takođe na jedan projekat koji finansira Evropska unija, gde opština Pirot učestvuje u tom međunarodnom projektu. Jedina opština iz Srbije je opština Pirot, a posmatrači i naši pomagači su Ministarstvo saobraćaja i Privredna komora Beograda, inače učestvuje 20 zemalja iz regiona, sa preko 40 učesnika, tako da zbog toga i potencijalno da smo jedina opština u Srbiji. Projekat je, kao što i znate, Adriatic, Danube, Black Sea, Jadransko more, Dunav, Crno more i govori se o drugim načinima transporta robe i usluga i ljudi, osim drumskog saobraćaja. Naš novinar koji je pratio ovaj događaj rekao nam je stekao utisak da se o Pirotu i slobodnoj zoni govorilo sa dosta hvale.
Pa da, mi smo bili zvanični domaćini tamo, to finansira Evropska unija, a drago mi je da sam tako pričao o Pirotu. Mi smo upravljači radnog paketa 3, takozvanog, pošto ima tamo 7 paketa, a ostale pakete upravljaju ljudi iz Italije, iz Grčke, iz Bugarske, iz Rumunije, iz Hrvatske. I naš radni paket se zove saobraćajne čvorišta na regionu koji se pokriva, dakle na regionu Jugoistočne Evrope. Očekujemo uskoro i svečano otvaranje regiona deponije, najavljeni su visoki gosti, da ih ne nabrajamo, to će se znati. Kako je počelo funkcioniše, rekao bih da je tu pokazana i jedna nova saradnja koja će biti jako bitna za dalji razvoj okruga, to ističe Vladica Dimitrov, to ističete vi, a imam utisak da su i vaši kolege iz Babušnice i Bele Palanke konačno razumelo da je to tako. Da, došli smo konačno do otvaranja sanitarne regionalne deponije u Pirotu. Januar mesec je bio mesec uhodavanja, ja mislim da će čitava prva polovina godine biti na neki način eksperimentalni rad deponije, da vidimo koje količine smeća se dovoze na regionalnu deponiju, koliko dovozi Pirot, koliko dovoze susedne opštine, kako ide plaćanje. Evo sada je prvi put i na računima naših građana dospeo račun gde se vidi i deo za deponovanje. Mi smo ispoštovali... To je neznatna razlika, to nije velika razlika. Evo ja sam lično dobio račun za 2 meseca, za januar i februar, sa uključenim troškovima oko zgrade i stana, 84 kvadrata sa troškovima oko zgrade, puta 2,4 dinara, tako je čini mi se. Dakle, 100 dinara mesečno je moj račun lični. Verujem da mi računi ostalih građana nisu veći što se tiče deponovanja. Naravno, pričam o deponovanju, plus je za odnošenje smeća. Nadam se da to neće ugroziti ni standard naših ljudi, niti procenat plaćanja prema preduzeću Komunalac, a taj novac u stvari namenjen da bi preduzeće Komunalac moglo da plati za deponovanje smeća. To je praksa svuda u svetu i u mnogim našim okolnim opštinama koji imaju regionalne deponije, a sa druge strane to je minimalna cena sa kojom smo mi išli, zahvaljujući tome što smo dobili veliku podršku Evropske unije da sagradimo deponiju. Inače, da smo morali iz budžeta ili iz kredita, kao što će raditi mnoge druge opštine, ili kao što već rade da pravimo regionalnu deponiju, verovatno bi cena bila i veća. Nama u radiju bilo je zaista drago da je u Pirotu bio premijer Ivica Dačić na našoj svečanosti, ali je u svakom slučaju veoma značajno to da ste bili u prilici da sa njim razgovarate, da ste bili u Tigar Tajersu. Šta je to što mediji nisu objavili, a što bi možda još dodatno mogli da kažete kada su u pitanju razgovori sa premijerom? Ne dolazi on svaki dan, kako smo rekli. Pa ja sam i na vašoj svečanosti ovde u ovoj kancelariji rekao da mi je drago što je premijer došao u Pirot. Moram da pohvalim Dačića jer je on uvek kada je dolazio u Pirot, dolazio i u lokalnu samoupravu, što često nije manir drugih ministara, naravno ako niste iste političke orijentacije, ali je čovek uvek dolazio u opštinu i u Pirot, što tako i treba, i da je on prvi ministar posle Zorana Đinđića koji je došao u Pirot, što je takođe pohvalno. Naravno, mi smo iskoristili priliku da pričamo sa premijerom o problemima koje Pirot ima i u funkcionisanju lokalne samouprave i u funkcionisanju sa ministarstvima. Tu napomenuo sam bazen, neke putne pravce, naravno i problemi u privredi su bili na dnevnom redu. Mi smo obišli deo Tigar Tires, koji je francusko vlasništvo, on je obilazio u nekom proteklom periodu Tigar AD, tako da je puno tema ovako pokrenuto sa premijerom. Pravi ekonomski ponos je Tigar Tires u ovom trenutku, ne samo Pirota, već i Srbije. Njihovi planovi koji su objavljeni, nadam se da idu svojim tokom. Oni su ozbiljna kuća. Planovi idu svojim tokom, to je zaista velika investicija, investicija od 170 miliona eura i 700 novih radnih mesta. To je, kao što sam ja više puta napomenuo, industrijski koridor za Pirot. Ako deo koridora od Niša prema Pirotu ili od Pirota prema Dimitrovgradu, jedna deonica košta toliko, otprilike 200 miliona eura, a to je državni značaj i obezbeđuju se krediti Svetske banke, upošljava se veliki broj ljudi, onda nije pretenciozno reći ni da je ovo industrijski koridor gdje će se zaposliti 700 novih ljudi, a dok se gradi fabrika zaposlit će se mnogo ljudi na izgradnji od građevinske operative, pre svega. Mislim, 170 miliona eura je velika investicija za Srbiju, kao li za Pirot. U svem predsjedniče, mi smo iz nekih naših izvora dobili informaciju da
ima određenih, da tako sad tražim neki blaži izraz komešanja u korporaciji Tigar. Takođe smo dobili informaciju da ste vi uložili maksimum napora i da će na vaše insistiranje najverovatnije sutra ovde biti ministar finansija Mlađan Dinkić, prevashodno zbog dolaska u Tigar. Šta o tome možete kažete? Pa ja mogu da kažem da je skoro 90% to što ste rekli tačno da će doći sutra ministar, ostavljam 10% rezervi, upravo se radi protokol. Dok se protokol ne ozvaniči i sa naše strane i sa strane kabineta ministra, ne možemo da budemo 100% sigurni, ali je ideja da u 11 časova do 12.30, otprilike sat i po, smo odvojili za razgovor sa Tigrom, sindikatom, rukovodstvom Tigra i obilaskom fabrike. Nas sve u Pirotu, pre svega ljude u Tigru i nas u opštini, zanima stav države prema problemima koji Tigar rade i ima i pomoć koju će država, nadam se, opredeliti za sanaciju tih problema. To će, dakle, biti tema sutrašnje posete. Posle toga, naravno, ovo biće ćemo... Tu ćemo da zastanemo. Smatrate, ponovo sugestivno, da će ovo biti ohrabrenje za radnike Tigra koji nas sada možda slušaju ili gledaju? Sigurno da ministar Dinkić ne nosi onaj čarobni štap i nema džakove sa parama, ali pretpostavljam da će prostora biti za određenu sanaciju i to možda po hitnom postupku, jer koliko znam takođe drugi mesec valjda radnici nisu primili zaradu. Ja se nadam da će već prve dobre vesti stići danas, ali o tom potom, sačekat ćemo da sutra sve to saopšti ministar Dinkić. Nisam ja njegov portparol, ja znam i bili smo u komunikaciji juče i prekjuče i znam da su ljudi u ministarstvu upoznati sa problemima koje Tigar ima, ali kažem, pustit ćemo njih da vidimo i da čujemo kakve predloge imaju i šta nose kao poruku i eventualno stav države oko pomoći Tigru. Tigar je veoma značajan, ima 1800 ljudi, verovatno je potrebno tamo vršiti neka restrukturiranja i neka pomeranja u smislu organizacije, ali nisam ja ovlašćen da o tome pričam. Mogu samo da kažem stav opštine da ćemo insistirati kod ministra da zbog značaja fabrike za čitav ovaj region pomogne maksimum što je moguće. Malo čas ste rekli da su kafane pune, da nema gde da se spava, dakle i dobre sigurno činjenica ova kupovina hotela, ali o tom potom. Dakle, dobijemo jednu manifestaciju koja će biti dobra prilika da konačno sve ove naše drage brendove zaokružimo i Pirot dobije neku svoju guču na svoj način. Pa ja nikako ne bih zaboravio ljude koji su rodonačelnici ove manifestacije, a to su i gospodin Lilić i gospodin Marijan Savić i Đurđić, koji su u prvoj toj manifestaciji koju su nazvali Prvo svetsko prvenstvo... Što je bilo pretencijozno. ...veganim kobasicama, napravili veliki korak. Jeste bilo pretencijozno, možda je to i namerno učinjeno, ta pretencijozno ime, jer je skrenuta pažnja. I sada već ova treća manifestacija je zaista pokazala da ima dobrih osnova da ta manifestacija bude i dvodnevna, da bude regionalna, da bude pravi pirotski događaj za kim smo, a za tim događajem smo dugo godina tragali. I ono što je najbolje u celoj toj priči, što ima dobrih ekonomskih posledica, dakle kafane su pune, hoteli su puni, peglana kobasica se traži uveliko i van Pirota, dakle oni koji proizvode imaju tržište, o njoj se priča i svuda gde odete na stranu se o tome priča. Dakle, uradili su lepu stvar, verovatno nisu ni sami predvideli i očekivali u taj će se sve ovo izvoditi. I dobro što je sad to u hali. Mi sada uključujemo i turističku organizaciju, već neke imamo ideje i za dogodine, kako to treba raditi, tako da se ovo razvije u pravom smeru. Za kraj još tri detalja. U toku su ovih dana brojni konkursi koje opština raspisuje. Veoma značajno, nevladine organizacije, mediji, da ne nabrajam, odvojena su sredstva i to je taj ugao koji je jako bitan takođe o toj nadgradnji o kojoj govorimo. Pa mi želimo da budemo efikasni. Ako smo u budžetu predvideli određena sredstva, onda ne želimo da tamo negde konkurse za nevladine organizacije ili medije ili volontere ili doktore raspisujemo u aprilu ili maju. Nego želimo odmah to da uradimo na početku godine. Naravno, želimo da ispoštujemo i proceduru koju nam nalaže zakon ili revizori i ta procedura takođe ima neko svoje vremensko trajanje, ali uglavnom želimo institucijama i ljudima da pružimo mogućnost da dođu do podataka, da konkurišu
i da posle toga sa tim konkursima mi krenemo u isplatu i realizaciju tih projekta. Svi se oglasili osim vas, govorili su i direktorka Doma zdravlja i direktor bolnice, ali vas još uvek nismo čuli, a jako je značajno o ovom novom prijemu lekara. Prošle godine to bio pravi bum i zaista je bilo dobro. Kako će to ići sada? Pa ja imam još jednu devizu koju često koristim, a to je da svako treba da radi svoj posao. Moj posao je bio da predložim odbornicima da u budžetu odvojimo ponovo sredstva za zapošljavanje lekara, 10 miliona dinara, a posao direktora zdravstvenih ustanova, doma zdravlja i bolnice je da zajedno sa nama sprovedu konkurs i da izaberu te lekare sa tržišta rada i da im daju u svojim ustanovima konkretno zaduženje. Ja znam da je to vrlo dobro primljeno prošle godine. Radujem se što ćemo ove godine uposliti duplo više lekara, dakle 20 lekara, 10 u bolnici, 10 u domu zdravlja i nadam se da će imati takođe dobar efekt na kraju ove godine. A šta su ovima koji su bili do sada, veoma često su nas pitali? Oni su takođe legalni učesnici novog konkursa, dakle niko nije stekao pravo na neki duži period upošljavanja, nego samo na godinu dana, ono trenutka kad su im istekli rokovi i ugovori, oni će ponovo konkurisati i ja sam siguran će dobar deo njih, pošto imaju već i godinu dana više čekanja ili godinu dana više staža, ponovo biti među tih 20. E sad za kraj nešto što je sasvim drugačije i što može da bude dobra informacija za Piroćance, pogotovo za one koji vole fudbal, a pogotovo za one koji navijaju za Crvenu zvezdu. Mi smo saznali takođe da ste vi juče imali zvaničan prijem i razgovarali sa Draganom Đelićem, predsednikom Crvene zvezde i našom srpskom i jugoslovenskom legendom. Pa istina, sreli smo se na kratko. Istina, kad sam izašao iz njegovog kabineta, sreo sam se i sa Čovićem, koji me pitao otkud ovde ti. Razgovarali smo kratko, eventualno nekoj saradnji među fudbalskog kluba Radnički i fudbalskog kluba Crvene zvezde. To je tek na početku razgovora, meni je drago da smo se sreli. I ja mislim da su otvorena još jedna vrata koje sada rukovodstvo fudbalskog kluba Radnički treba da iskoristi. Gospodine predsedniče, ovih dana je Pirot u žiži, sutra je peglana kobasica, u nedelju imamo dve veoma interesantne košarkaške utakmice. Dakle, Pirot živi životom jednog grada koji postaje sve interesantniji. Pa evo, kada vratite film, januar je kao dosada meseca, skoro svakog dana se nešto desilo. Imali smo vašu manifestaciju za izbor Piroćanca godine, imali smo veoma lep prijem kod publike, balet je gostovao ovde, imamo sajam peglanih kobasica, bio je premijer, sutra je ministar, dakle ima dosta događanja, bio je izbor sportista godine umeđu vremenu gde je Gojko Pjetlović bio gost, bila je Božićna škola gde je bio Milorad Čavić gost. Kao što vidite, samo u jednom mesecu se dogodilo mnogo toga u Pirotu i ja mislim da onaj ko želi da konzumira to što se nudi u Pirotu, može da bude zadovoljan. Jedino oni zluradi koji stoje negde na strani i sve im smeta, mogu da kažu da se u Pirotu ništa ne dešava. Ja vam pružam ruku, hvala vam lepo za razgovor pred kamerom našeg radija i pred mikrofonom našeg radija. Nadam se da ćemo veoma često na ovakav ili sličan način biti na sportskim terenima, na sednici Skupštine opštine, svuda gde je značajno i svuda gde živi i rade Piroćanci. Još jednom, hvala za razgovor. Hvala vama, nadam se da je i snimak i zvučni zapis bio dobar. I to je ovako za budućnost. To je još jedan dokaz da Pirot napreduje. Tako je. Hvala lepo. Hvala vam.